Mališani u Šidu proteklog vikenda imali su priliku da uživaju u pozorišnoj predstavi za decu Ana i Elsa u Ledenom kraljevstvu, koje su zajedno režirale Marija Puškarov-Popović i Marijana Živanović. Predstavu su izveli glumci pozorišta Mreža iz Beograda. Bilo je predivno, sjajno prosto, ne znam kako bi to opisala. Ja uvek volim baš da dođem i da to budem i da igramo. I, pa eto, evo i dalje sam pod utiscima, baš je bilo lepo. Da li je zahtevno raditi predstavu za decu ili je lakše raditi predstavu za odrasle? Mislim da je ipak za decu, zato što su deca mnogo iskrenije gledajući, njima ako je dosadno, oni će istog trenutka ustati i otići. Znači, važno je zadržati njihovu pažnju, je li tako? Jeste, predstava mora da bude dinamična, kao što je ova predstava bila, mora da bude smiješna, prosto je to nešto što bi njih zadržalo tih pola sata, 40 minuta, koliko inače traju predstave za decu. Da li ste se vi zabavljali dok ste radili ovu predstavu? Da, ja uživam kada radim predstave za decu. U prepunoj sali Kulturno-obrazovnog centra deca su sa posebnom pažnjom slušala priču o večnoj zimi i čudesnom kraljevstvu Arendel. Također su uživala u dugodovštinama dve snežne princeze, Ane i Else, a evo da čujete i njihove utiske. Kako ti se dopala predstava? Pa, dopala mi se, bila je dobra. Jesi uživala? Aha. Koji ti je bio lik najlepši? Pa, onaj trol. Zašto? Pa zato što je smiješan, zanimljiv je. Kako se tebi dopala predstava? Meni je bila super. Ko ti je bio najzanimljiviji lik? Elsa. Zašto? Zato što je bila jako lepa. Po završetku predstave, deca su se s radošću slikala sa omiljenim likovima Frozen princezama.